Ovakav ishod sigurno ti je pokvario lepe dane u Parizu. Da, sigurno je to da. Nismo odigrali na očekivan nivou i možda nismo pružali fakije koje smo pružali tokom cijele sezone. Ali ja ne znam šta reći o utakmici. Mislim da je to Barcelona odigrala zaista sjajno celu utakmicu. Mi se nismo snašli u nekim trenucima, ali eto, na kraju izgubili smo i ne može se opet zapušati. Kako si osjećao na danu utakmice, znam što je juče bilo? Pa ne baš sjajno kao ni sad, ali ne mogu to da na jedan kao razlog po kojeg nisam prolazio da kažem to. I ja kao i tim dobru partiju, tako da ne možemo tražiti sad opravdanja koliko god, ali čini se da nismo pružili dobru partiju, tako da ok, u svakom slučaju moramo da što pred zaboravimo ovo i da se okrenemo na čeka jako bitno polufinale i finale Grčkog prvenstva. Reci mi, premalo 20 godina? Pa možda to i nije realno, da smo mi zadnjih 5 minuta odigrali jako nervozno i da smo više pričali sa sudijom nego što smo igrali, ali eto, možda eto, to trenutno se osjećao nemoćno i milion jedan razlog, ali ok, kažem. Nekako se čini, čini se da Olimpijakos, odnosno, čio si tebe, ne mogu da nose taj teren, to su ljudi protiv Partizana, beže od lopte, svi čekaju, iako su preskupi, čekaju da neko drugi, odnosno da Miloš to ovo. Pa ne znam šta je prezentacija na to, ali mislim da dok pripravim pobedi, nije bitno ko će uzeti loptu i dati to što tako da, ni protiv Partizana nismo prošli sjajnu partiju, ali eto, uspravo, kažem, sreće, pobedili smo utakmicu, večeras nam je trebalo nešto više od sreće. Braća Englopo su se shvatila do dvostočionice? Recimo, ipak i pored ovog poraza, ova godina od septembra do sada, je za tebe izvanjeno. Da, što se... Dobro titulu MVP-a. Da, što se tiče možda nekog individualnog priznanja, ali ipak je ovo timski sport i meni su draži, u svakom slučaju svakom igraču su draži timske titule, tako ja bi sigurno menio titul MVP-a za večerašnju titulu, nisam u mogućnosti, tako da... Drago mi zbog svih tih priznanja, ali voleo bi eto da osim sledi ono što je u Grčkoj sigurno najbitnije. U stvari nije najbitnije, ali veliki rat i velika borba za titulu. Ljuti rivali po neku sam Olimpijakos bio u poziciji 2, znači mi je Starica tamo. Kako vidiš to? Recimo završiti vremena na Starica, šalim se. Pa to je priča za sebe i mislim da pobedom ili eventualno osvajanjem titule će se zaboraviti i ovo što se desilo večeras u Parizu. Sigurno će biti onako, iako Partizan Paratrikus nije na Final Fouru, ali ja sam ubeđen da četiri ekipe na Final Fouru, kažu su četiri najbolje ekipe u Evropi, sigurno da Paratrikus je sigurno jedna od najboljih ekipa u Evropi, da neće biti lako, ali i to je jedan veliki derbi u cijeloj Grčkoj, ali kažem, ima vremena i do tih utakmica, treba prvo malo da radimo glave i da se eto, smirimo i nekim zajedničkim radom da probamo eto, da osvojimo tu titulu. Samo da pitam, dvije godine za redom dva Final Foura, malo postaće sad ono koliko ti pamtiš onu generaciju s početka 90-ih. Olimpijakosa koja je po znacima navoda bila gubitička dok nije došla do utakmice. Da, pa ne može se reći na osvajanju, da kažem, dva Final Foura, da li je ekipa gubitnička ili ne. Prošle godine smo tu to nesrećno izgubili se od Panathinaikosa, da. Da, posle Barcelone. Da. Ali mislim da imamo zaista sjajnu ekipu sa sjajnim trenerom i eto, možda smo pokvarili i celokupni utisak o našoj timu večerašnjoj utakmici, ali svemu treba budemo zadovoljni, smo odigrali jednu sjajnu i izvanrednu celu sezonu Eurolige i mislim da treba zaista budemo ponosni i lako je sada upirati prst jednu u drugom, mislim da smo i dalje sjajna ekipa.